Super Radio predstavlja. Dragi slušalci, 2 minuta ostalo od 13 sati, ovo je emisija Cool Presek, a u nastavku programa govorimo o predstojećem Automoto Festu u našem gradu. Ovogodišnji sajam automobila, 7. po redu, okupit će naravno sve vas ljubitelji automobila, motora, uz bogatu ponudu i prateće opreme. Što nas sve to očekuje? Ispred City Marketing Centra, organizatora ove manifestacije, naša gošća Maja Vodeničarski. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Reci mi, 7. po redu sajam automobila u Nišu i kako smo zamislili ovogodišnji sajam? Ovogodišnji sajam bit će mnogo drugačiji nego sve ono što ste videli do sada. Do sada je bilo 6 sajmova i ono što jeste bitno jeste da imamo i taj spoljašnji deo, imamo onaj unutrašnji koji je za 2 dana prodat i imamo interesantno ove godine i deo gde će deca biti smeštena. Aha. I negde je to ideja da se porodično dođe i da se deca ostave tamo negde da se igraju, a da mama i tata lepo na miru razgledaju automobile. 15 brendova. Ono što jeste za pohvaliti se jeste da je u pitanju 7 srpskih premijera i čak 10 niških. Kada kažemo srpske premijere, onda mislimo na to da u Srbiji se taj model još nije video, to je negde beogradski propustio ili tada modeli nisu bili spremni, a kada govorimo o niškim premijerama, to znači da su ti modeli prikazani na beogradskom sajmu, ali će Niški imati priliku prvi put da ih vide onako detaljno. Reci mi, da li je bilo teško motivisati sve ove izlagače da dođu u Niš, jer ipak kada govorimo Niš, ajde sad to jug Srbije, nemamo para i tako dalje. Jel imaju interesa izlagači? Imaju interesa izlagači. Prošle godine smo imali manje izlagača, ove godine mnogo veće interesovanje i za distributere iz Niša, ali i iz regiona. Interesantno je da distributeri iz regiona jesu zainteresovani, ali i svi oni koji proizvode prateću opremu. Na primjer, u tom spoljašnjem delu imaćemo prikolice. Autoprikolice, imaćemo ono što nismo imali prošle godine, jeste ruski gaz. Eto, to je novi izlagač i dosta toga jeste novo. Mi smo malo se bolje organizovali, program će biti bogat ne samo na otvaranju, nego tokom čitava 3 dana. Svakog dana će biti po neko dešavanje. Mi imamo obavezu kao organizatori da svake godine organizujemo izbor za najlepši štand, za najautomobil i za najlepšu hostesu. To za najlepšu hostesu, taj izbor malo izazove veću pažnju kod vas muškaraca, pa onda i mi žene gledamo šta ste to izabrali. A ko bira najlepšu hostesu? Publika? To je jedna muka izabrati žiri, jer svi hoće da budu u žiriju, jer im je to nekako najinteresantnije, ali prošle godine je tu nagradu dodelio direktor turističke organizacije Niš, Uroš Parlić. Ove godine najverovatnije će on dodeliti nagradu, ali sigurno neće moći sam, niti će mu iko dati da sam bira. Sigurno će to biti tročlani žiri, a možda i višečlani, vidjet ćemo. Reci mi, kako je interesovanje publike za ovogodišnji sajam? Da li vama stižu onako privatne poruke, već početkom godine pitaju kada će Automoto Fest, kada mogu da iskoristim razne popuste, da kupim automobil na leasing i tako dalje? Ima li ljudi koji žele da kupe automobil? Ljudi u Neviće pitaju prvo za karte. Pitaju, oni bi da uđu, onako da koju kartu dobiju na poklon i mi ćemo i delimo kroz vaš program, podelit ćemo i sad te besplatne karte. Oni su zainteresovani da vide. Distributeri nude tokom ta 3 dana održavanja sajma neke popuste i najpametnije je doći na sajam, izabrati model, a kasnije se i odlučiti za neku kupovinu. Ljudi se interesuju za leasing, za nešto na rate, 100, 200 ili tako nešto, samo da je jeftinije, ali ono što moram da napomenem da će na ovogodišnjem sajmu biti i onih mnogo skromnijih modela za neki plitak džep, a bit će i modela koji koštaju i po 100.000, naravno to je Q7, to svi znamo, ali bit će tu i motora koji budu, onaj najskuplji model je negde 13.200 evra, tako sam negde pročitala. Yamaha će, na primjer, imati 10 modela svojih motora. Eto, da napomenem koji će noviteti biti na sajmu. Volkswagen će imati srpsku premijeru, UP i Tiguan. Audi će
imati srpsku premijeru A3 restilizovan, Toyota će imati srpsku premijeru RAV4 Hybrid Corolla, niška premijera što se tiče Great Walla jeste Haval H2, Citroen ima nišku premijeru DS3 i DS4, Ford takođe niška premijera, ali to je pravi jedan užitak za gledanje. Mustang, njega očekujemo u nekoj žutoj boji, ali vidjet ćemo. Kia će predstaviti dve premijere, Jeep, naravno Renegade, Cherokee, Grand Cherokee, Hyundai, niška premijera Elantre, Nissan će imati premijeru Fiat, srpska premijera je Tipo i niška premijera 500L, Renault će imati srpsku premijeru Clio restilizovan i Renault će imati takođe nišku premijeru Megane, to je nešto što se kod njih kažu najviše prodaje. A reci mi, pomenula si sadržaj za decu, a šta je sa ostalim pratećim sadržajem ovogodišnjeg sajma automobila? Imamo li neki kulturno-umetnički program? Pa sada hoćeš da me pitaš za naš starije, da li ima nešto? Biće, na otvaranju sajma će biti svirka posetioca benda i to je nešto što nismo imali prethodnih godina, niti znam da je neko sajam otvarao svirkom. Naravno, mi ćemo to promeniti i bit će na otvaranju kulturno-umetničko društvo Mozaik, na zatvaranju Branko, bit će tu igre i pesme, bit će Kangofita, oni koji 18. organizuju, one devojke koje odlično skaču i još ima toga u programu, ali ne bih da otkrivam, ja ću iskoristiti ono standardno, dođite da proverite šta smo spremili, ali ono što je takođe u programu jeste izlaganje oldtimera. Oldtimeri i prošle godine i ove, negde dobro sarađujemo sa njima, City Marketing centra i udruženje oldtimera, tako da će i oni i ove godine biti na sajmu i upotpuniti tu ponudu. U pregovorima smo sa Vespa klubom, oni još uvek nisu potvrdili svoje učešće, ali jesu zainteresovani za tu priču. Koliko ljudi očekujemo? Možda sad malo rano reći, ali na osnovu prethodnih godina? Pa nije, prethodnih godina se negde cifra vrtela između 20 i 25 hiljada posetilaca. S obzirom da ove godine nas pokriva medijski 50 medija iz regiona, što televizija, što radio stanica, čuće se to malo glasnije i malo šire, tako da najmanje 30 hiljada, ja to onako odokativno dadoh brojku, ali bolje program, više izlagača, bolja ponuda, bolja organizacija. Počeli smo još pre nekih 15 dana su počeli prvi tekstovi da kruže portalima, tako da već dosta ljudi zna, iščekuju, ljudi igraju nagradne igre da bi dobili kartu, neki se interesuju, tako da očekujemo barem 20.000, 20, 30 sve. Pomenula si dosta medija, a reci mi, da li su sve te medijske kuće najavile svoje ekipe da će doći posetiti Niš i da izveštavaju o samom festivalu? Jesu i to je pravo zadovoljstvo. Pored postavljanja banera na svojim portalima i radio i televizijskim stanicama, oni su i tekako zainteresovani da dođu i da naprave reportažu. Nama jeste drago da nas podržava i SAT emisija Mirka Alvirovića i ABS show. To su negde emisije koje se bave upravo tom tematikom i takva podrška nam jeste potrebna. Naravno, svi vi koji nam pomažete u ovoj promociji ste i tekako bitni i zato vam City Marketing centar jeste zahvalan. Dobro, u svakom slučaju, dakle, slušalci da slušaju program Super Radija da bi dobili karte, a ukoliko pak nemaju strpljenja da slušaju uvek ili im izmakne na trenutak, jer mogu karte se kupe na ulazu? Pa nestrpljenje košta 200 dinara. 200 dinara, da. 200 dinara je ulaznica, ali nije moglo jednostavno manje, zakupljuje se hala, ona je skupa, troškovi su veliki i nije mogla karta da bude jeftinija od 200 dinara, to je isto kao i prošle godine. Tako da ako uporedimo sa nekim drugim cenama, to je tek sitnica. U svakom slučaju, dakle, mi se družimo na predstojećem sajmu automobila i u Nišu, a za tebe hoću za kraj da mi odgovoriš na pitanje šta za tebe predstavlja sajam automobila? Uživanje, ako smijem da kažem ja kao žena, negde smo mi žene sklonjene od te priče automobili, ali to nije tačno, da mi ne želimo lepe automobile, da volimo da vozimo nešto ispravno, a ne da se plašimo da će negde na prvoj krivini to da se pokvari. Volimo sav taj sjaj, sviđa nam se kad se muškarci onako gurkaju u tim redovima i kada se znoje i kada im nije prijatno, ali dobro, to je negde naš užitak.
Hvala ti još jednom na ovom gostovanju, pa se vidimo na sajmu automobila. Vidimo se, hvala, dobrodošli.